Super Radio predstavlja. Razgovaramo sa Marijanom Cvetkovićem, docom, glavnim i odgovornim za volontere Nišvila. Mene interesuje, rekli ste da je veliki broj prijava bilo, a čula sam da je mnogo više devojaka nego momaka. Kako ste napravili balans pri izboru volontera? Jedva. Mnogo težak zadatak. Ove godine možda i najteže. Izabrali smo 300 od 829 prijavljenih. Nismo se vodili baš na taj način da li će momci ili devojke imati prednost, ali već nekoliko godina unazad konkurs pokazuje da su cure zainteresovanije za volontiranje i uvek je 60-70% prijavljenih cura, a 30% bude momak. Međutim, uvek se napravi dobar balans, ali ono što je suština je da oni, da kažemo, najmotivisaniji i možda najkvalitetniji u tom trenutku budu izabrani. Mada svi oni, samim tim što su bili spremni da pomožu festival, su dovoljno dobri da budu volonteri. Naravno, nemoguće ove godine sve angažovati i neka ovo bude i poziv onima koji, nažalost, nisu izabrani ove godine da konkurišu ponovo. Sigurno će naredna godina biti prostora i za njih. Recite mi, s obzirom da ima dosta volontera iz stranih zemalja, gde su oni smešteni i šta je to što Nišvil nudi njima kao volonterima? Pa svi oni koji dolaze iz gradova koji su van Niša, bit će smešteni od strane festivala ili u studentskom domu, kao i prethodnih godina. To će biti jedan deo, drugi deo njih će biti smešten kod volontera iz Niša koji su se prijavili da budu domaćini, a treći deo prosto ima već nekoga u Nišu kod koga će biti tih dana, a imajući vidi da se radi o nekim volonterima koji su prethodne godine isto bili na festivalu, tako da su već stekli nova prijateljstva i oni će već sebi obezbediti smešten. Tako da se na ta tri načina obezbeđuju smešten za one koji dolaze sa strane, a opet je prilika za sve njih da jednih, dajde kažemo, 10 dana volonterskog programa dobiju različite iskustva i pre svega veštine koje će im možda omogućiti bolje snalaženje kroz život. Dobro, i ono što bih pitala za kraj je da li volonteri, osim iskustva, naravno neprocenjivo koje stiču, dobiju neki sertifikat na kraju koji kasnije mogu da iskoriste? Dobit će svakako sertifikat i to već na tradicionalnoj volonterskoj žurci koja se dešava odmah nakon festivala. Postoje neke naznake da će možda i Josh Stone biti sa nama, s obzirom da je izrazila želju da se susretne sa volonterskim timom, ali svi volonteri su raspoređeni zaista u 12 različitih sektora i zaista oni vode te sektore i tekako će imati pre svega priliku da steknu neko iskustvo, neko praktično iskustvo koje možda škola ne daje, a onda i da to verifikuje neki sertifikat koji će im značiti dalje kao dodatak CV-u ili prilikom nekih drugih konkursa.